Probudi me, zovi me je pesma koju je Nataša Mihajlović posvetila svom bratu koji je pre dve decenije izvršio samoubistvo. Rečima koje je napisala i otpevala želi da stavi akcenat na važnu društvenu temu koja je, kako kaže kantautorka, delikatna i teška, ali prisutna svuda oko nas. Tokom prošle godine u Srbiji je 668 ljudi oduzelo sebi život, a podaci Republičkog zavoda za statistiku pokazuju da svakog meseca u poslednjih 11 godina u prosjeku 80 osoba izvrši samoubistvo. Međutim, ove brojke su daleko od običnih statističkih podataka jer je reč o ljudima koji su imali ime i prezime. Možemo li prepoznati ponašanje koje ukazuje da neko ima suicidne misli? Na koji način može i treba da se radi na prevenciji? O tome danas razgovaramo sa Natašom Mihajlović, kantautorkom, i kasnije će nam se priključiti i doktorka Željka Košutić, psihijatar. Nataša, dobar dan. Dobar dan. Ti si članica grupe Frajle. Hvala ti puno što si danas sa nama. Hvala vam. Ja bih krenula odmah od pesme i pročitala bih sada nešto. Zapravo pesma Probudi me, zovi me. Posvetila si je bratu Raletu, kao što smo i rekli. Na početku spota postoji jedna poruka. Jeste. Mom predivnom bratu Raletu, sinu i prijatelju. Zahvalni smo što smo te makar i toliko imali u svojim životima. Tvoja radost, osmeh, humor, tvoje oči, tvoja muzika i tvoj dar žive kroz sve nas koji te volimo, koji na tebe mislimo i koji sa tobom u tišini razgovaramo. Ti si ja i ja sam ti. Tvoj mama, tata i sekana. Koliko je bilo teško progovoriti o tome? Jako teško. Pa evo, ja sam 15 godina u javnom poslu i mislim da sam možda samo jednom spomenula tu temu. I mislim da o tome treba razgovarati kad imate povode i kad imate neki cilj. A mi umetnici i muzičari mislim da nekako najlakše stižemo do ljudskih srca i duša kroz pesmu. I to je naš jezik koji je onako direktan i mislim da odmah osvešćuje i ljudi se osjećaju u trenutku. Tako da imala sam promociju koja je bila pre nedelju dana i panel na temu baš prevencije suicida. I svi su se, eto i novinari, iznenadili uopšte samim konceptom kako je to osmišljeno. Ja sam se u potpunosti otvorila i spremna sam da pričam o tome. A najbolji jezik, da kažete, to je muzika. I ja sam rekla šta se desilo, međutim mislim da pesma mnogo govori, govori o toj kobnoj noći kad je on sebi oduzeo život. I sam spot kako sam uradila, sve je prikazano u celom tom etnom mom stvaralaštvu. Tako da ta poruka koju ja imam da kažem kao umetnik i kao muzičar, mislim da je najjača stvar i da kada tako stavimo svetlo na neki problem, onda ljudi hoće istinski da pomognu i da se priključe. Što znači da ja sam onda prepustila naravno to i stručnjacima da pričaju na tu temu, psiholozima, psihijatrima koji su dali neke odgovore baš na samom mestu o tome kako prepoznati, kome se obratiti, da pomoći ima. Moja poruka je da pomoći ima i da pozovete svoje ljude, pozovete eto, neka udruženja koja postoje tu da pomognu, udruženje srce, postoje puno udruženja, ali ne znamo te brojeve telefona. Mi moramo da ih znamo uvek. Kad su te sekunde u pitanju života i smrti nekog bića, jako je važno da imamo neko rešenje. Koliko je bilo teško raditi uopšte na ovom projektu, kao i ovaj deo koji sam pročitala sada, ovaj tekst koji si napisala, tako i spot u kom nam zaista slikovito objašnjavaš situaciju. Koliko je bilo teško i šta je bila neka vodilja tebi u tom trenutku i o čemu si razmišljala? Izuzetno je teško posle 20 godina zaroniti ponovo u tu tugu i taj mrak, da tako kažem. I vratiti se i tim slikama, jer moj brat je bio neko ko je bio radostan i vesel čovek, koji na prvu loptu ne biste nikada rekli da postoji takav, da kažemo, neki mračni deo u njemu. I samim tim susretanje ponovo sa tim me vratilo u to, ali mi je i donelo neke nove uvide sa ovog mesta danas gde sam. I mogu sam sad i starije i iskusnije i sve i radila sam puno na tome, odnosno i naravno i psihoterapija i sve vrste edukacije na tu temu su mi mnogo pomogle i mislim samo osvrtanje, odnosno moje posvećivanje muzici i uopšte ljudima. Meni su ljudi jako važni, ja volim ljudi, volim da se družim i mislim da je to
najvažniju ulogu u našem životu. Tako da samim tim ovo je nekako spontano došlo. Jeste pesma čekala. Koliko je čekala? Pa 10 godina je trebalo da je napišem, a onda 10 godina da je izdam i mislim da nisam bila spremna. Mislim, nekako ja sam i u frajlama, niti je to sad, to je baš moja lična tema. I samim tim što sam ja ove godine počela samostalno sa svojom solo karijerom, paralelno sa svojim bendom, mislim da sad imam tu snagu da i okupim ljude i da ispričam to svoje teško i mislim nekako najteže životno iskustvo i zaista mislim da to može da bude jako lekovito i isceljujuće za društvo. Jer ne priča se o tome. Ljude je sramota, ljude je strah ove teme. Znači, ljudi se prestrave kad samo kažeš samoubistvo. To je strašno, ali mislim mi moramo podeliti to jedni sa drugima u smislu toga da moj apel je i to da prihvatimo da imamo i takve trenutke, da je to isto ljudski, da nije samo ljudski biti veseo, nasmijan i raspoložen i da se ide za provod i sve to. Svi su to naši segmenti, i mrak, i tuga, i neki možda i besmisao u koji uđemo u životu, mislim, svako od nas dođe. Ali smo previše pod distrakcijom svega što nam se dešava, ne vidimo. Ne čujemo druge, ne slušamo druge. Upravo je to glavno pitanje. Izvini što te prekidam. Otuđili smo se nekako. Da. I koliko je važno primetiti kod prijatelja, familije, rodbine, okruženja svog, upravo znakove koji bi mogli da ukazuju na jednu takvu pomisao da je neko spreman da ode u tom smeru. Mislim da bi to stručnjaci mnogo bolje rekli, ali evo ja mogu da kažem iz svog i nekog iskustva. Ono što ja mislim da ljudi kažu je nije mi ista stvarnost, ne osjećam se isto, ne spavam dobro. Mislim da svi mi dođemo u te neke faze kad smo uznemireni. Sad naravno nekog to prođe brže, neko lakše. I ono što bih ja rekla, ne možemo da znamo, ali možemo da slušamo. Kad pitamo kako si. Upravo to. Da zaista zna. Znači da ja... Ako da nisam otišao na telefon dok ti da, meni kako govoriš. Kako si, nego ja sad nešto... Nego kako si, ajde sad da čujem šta taj čovjek ima da kaže. Jer ima puno stvari. Ne srećemo mi slučajno ljude. Mi ljude uvijek sretnemo zbog toga da bismo nešto s njima podelili. Ja tako mislim bar. I da smo tu kao slušalac budemo pomni. Jer mislim da mi kao društvo, uopšte, mislim, mi na Balkanu imamo jako veliku socijalnu osvešćenost s jedne strane. Ma jesmo mi malo temperamentni i tako divlji smo i to sve, ali to je predivna jedna toplina koju mi imamo i koju ne smemo da zaboravimo. To je to zajedništvo, porodice, uopšte nema veze, prijatelji, druženje, kafe, sve to ima svoju vrednost. I mislim da i tu leži odgovor isto tako u svešćenju, da ja ako sam rekla ovo sada, neka bude i trač. Ali ljudi će o tome pričati. I reći će, ej, nešto se tu dešava, postoje neka rešenja, postoje neki brojevi telefona koje mogu da nazovem, postoje ljudi koji su stručni da pomognu i oni koji su stručni da se i oni osveste, da i oni malo uđu u celu ovu tematiku. Jer mislim da je isto to sve, ta cijela granica je pomerena sad klinci, deca. O tome se ne priča. Ljude je sramota i zato kažem, nije sramota da osjećamo bol, da osjećamo tugu, da osjećamo besmisao. Treba to da rešavamo tako što ćemo se otvoriti i reći ej, postoje rešenja. I isto tako mislim da je medijima, sa medijima komunicirati kako se priča o tom. Kažeš sramota je ljude. Da li misliš da je ljude i dan danas sramota da pođu tim putem psihoterapije, da naprave taj prvi korak? Jeste, mislim da je, s jedne strane jeste. Možda ovde u nekim kao većim gradovima mislim da nije. Da je ono kao, nije tolika stigma sad da kao ideš, ali generalno ja mislim da je sramota više da kažu da nešto nije u redu. A mi smo, kako kažem, mi smo krhka ljudska bića koja upijaju sve oko sebe. Ali nas uče, od kad smo mala deca, zapravo nas uče da ne treba da plačemo ako plačeš, kada padneš, nemoj da si kao neka devojčica. I tu polazimo od tog naizgled banalnog problema. Ima i toga, mislim da to seže. Proto sad kažem, to je sad ogromna je tema, ali ono što ja mislim da je jako važno, bar da skrenemo pažnju na šta mi možemo da uradimo. Znači, šta ja mogu da uradim za nekoga? To je ono što ja kažem i kako se razgovara o toj temi. Zato i kažem, i mediji su jako tu važni da mi pazimo na naše društvo, da pazimo da se ljudi osjećaju bezbedno. Da. Mislim da je to, da se ljudi osjećaju dobro i bezbedno u svom gradu, u svojoj državi, nekako da jedne druge osiguramo i da kažemo. I to nam onda daje prostor da kažemo kako se osjećamo.
E, upravo to je ključ. Da bismo došli do toga da smo bezbedni, treba da otvorimo tu čauru u kojoj se nalazimo. A koliko je to tabu tema zapravo u Srbiji? Pa jeste, zato što su svi, jer ja mislim da je dobro i društvene mreže, svi su veseli, svi su nešto jako nasmejani, savršeni. A to je super, je divno i to je, kao što sam rekla, predivno je da smo mi ljudi radosni i veseli, ali postoji drugi segment u nama o kojima se ne priča i koje kao to nije socijalno prihvaćeno. Zato ja kažem, mislim da muzika ima jako veliku moć. Ljudi nisu svesni koliko je moćna jedna pesma. Evo sad, ja kažem, par dana je prošlo od te pesme. Ljudi su mi pisali, hvala ti na ovome. Znači, hvala ti što si mi dopustila da plačem. Kaže, isplakala sam se kroz ovu pesmu. Isplakala sam se, došla sam do nekog spoznaja koliko je ovo, koliko je to transparentno, si tako stala sa tim. Je li ovo jedna i poruka za kolege zapravo, da možda više obraćaju pažnje na tekstove? Ja mislim da, naravno, jer evo mogu samo da pohvalim kolege. Kolege su me jako podržale, onako, eto, Jelena Tomašević i cijela ekipa, uopšte su mi rekli, Nataša, ovo je fenomenalno i mislim da mi kao umetnici možda i vidimo malo više ljudske duše. I vidimo tu našu publiku, bez obzira što smo mi ipak u poslu koji je divan, uvek je vesel, uvek su ljudi došli da se provedu, ali ja vidim sve što treba i što ne treba, ali na nama je da to prepoznamo i da damo tu poruku nekoj podrške ovakve onake. Bez obzira što ljudi kažu, joj, koliko je ogromna ta pesma i tužna je, ali jako mnogo govori. Da, i kaže slobodno, odmah što je problem. Možemo slobodno da kažemo da umetnik mora biti s jedne strane senzitivniji. Jeste. Mi smo u nekim svojim svetovima koji su specifični, ali zato nam je dato. Dobili smo neki dar koji moramo da damo dalje napolje. Pa sad kako ćemo ga oblikovati, mislim da je to isto velika odgovornost. Da li dolazimo malo, kada slušala sam i šta si Ljubo pitao, kada je u pitanju ta sramota da pričamo o ovoj temi, ti si u jednom trenutku rekla da je strah. E sad, mene zanima, tu dolazimo od jednog apsurda, baš zbog toga što smo mi jedan narod, mi smo sad topli, mi volimo ljubav, otvore, nismo toliko, zato što ja mislim da dolazi zapravo do te sramote i straha. Jer mi se plašimo zapravo. Ali mislim da je to edukacija. Da, i to je samo taj strah, znaš. I onda deluje kao da je to nekog sramota da govori o tome, a ne, ljudi se plaše da poveruju i da shvate da im je to jako blizu. Jeste, to je svugde, ja to kažem, to je u porodici. To je na prvom koraku, to ti je prvi komšija. To je na poslu. To je svugde, samo što ljudi neće da ne razgovaraju. Naravno, nećeš ti sa bilo kim, naravno, ali sa nekom svojom bliskom osobom i sa, mislim, kao što sam rekla, važno je imati takve odnose. Uopšte, ko možda kažeš, da li možda znaš neki broj telefona, izguglati nekog psihijatra, psihologa, ljude koji su stručni, da se kim bi mogla popričati. Normalno je popričati. Pa mislim, kao ti kažeš, boli te glava, pa odeš kod lekara ili imaš problema, ne boli te zub, pa rešavaš. A ovo je nekako stigma. Tako da mislim da strah i neki tabu oko toga, to je sad... Nije kada pričamo o tome, onda prestaje da bude strašno. Ti ćeš sad reći, ovo je pitanje opet za stručnjake, ali ću ja da te pitam ljudski. Da li, pomenuli smo malo pre društvene mreže i kako to sve izgleda na tim društvenim mrežama, da li taj savršeni život društvenih mreža postaje normativ mladim ljudima kako treba da izgleda? Kada ne mogu da dostignu taj nivo, padaju u depresiju. Ja sam sigurna da je tako. Pa mislim da ne samo klinci. Klinci su sunđuri koji upijaju sve, ali mislim da je uopšte nama, generalno smo zatrpani tim svim i filterima i svim tim, sve je savršeno. Apsolutno nije realna situacija i onda mi imamo svi tendenciju da se nekako približavamo toj estetici, da budemo deo ekipe, to je prirodno i ljudski, da budemo deo tog celog sistema. Ali ono što bih ja rekla, da, definitivno, pazite šta čitate, pazite šta gledate, pazite šta pišete i kako se izveštava uopšte, da nema tog senzacionalizma, jer kao što sam rekla, ja to možda nisam transparentno rekla, ali moj brat je oduzeo sebi život u jednoj groznoj noći koja je bila pre 20 godina na proleće, neću se spominjati o čemu se radi, ali je tada bio posejan ogroman strah. Pričam, njemu je bio televizor upaljen kad sam ga ja zategla. Tako da mi svi, mislim, o tome pričamo. Mi treba da, naravno, da imamo informacije šta se dešava i sve, način kako se priča. Kao što ja ne pričam o ovome sad,
nego pričam o tome da bi došla do nekoga, da bi nekom pomogla da ljudi čuju jedni druge. Mislim da je to važno. I zato kažem, na nama je da damo neku autentičnost. Mislim da je autentičnost što se tiče društvenih mreža najbolja i da klinci samim tim što ne komuniciraju, već da samo sa emotikonima komuniciraju i šta rade i kako, s gifovima i tako. I to sve. I mislim da je možda njima nametnut im je neki kao imidž da su cool ako su depresivni. Da imaju neki karakter ako su kao depresivni. A to veze, mislim, to je nešto što ti se isto i u svetu se kao mainstream, što sam ja kao umetnik isto primetila, kažem, što ti se nekako kao ja, sad ću ja biti jako, jako cool ako sam ono, ne mogu da spavam ili ne znam ti šta. Znaš. Tako da sa decom treba razgovarati. Ono što je plan ovog projekta je da imamo panele koji bi bili javni, ja bih jako volela da budu, znači sad će biti za nekih možda manje od 3 nedelje ponovo u Beogradu jedan javni panel gde ću ja opet okupiti ekipu stručnjaka koji će na tu temu da pričaju i ja bih otvorila za studente, decu, kogod hoće da dođe, koga zanima ova tema, postave pitanje. Ja bih klincima baš dala da oni anonimno postavljaju pitanja, da kažu, ej, naš njih je verovatno isto zramota i to, ali im dati to da mogu to negde da čuju, da vide. Tako da je plan isto, naravno, Beograd, pa će biti Novi Sad i Subotice, tako po gradovima napravit ćemo jednu organizaciju i mislim da ja kroz ovo svoje lično iskustvo nekako mogu direkt da dođem do ljudi, da ljudi to osete, pogotovo kad čuju pesme, jer svi koji su, mislim, ajde sad više manje kroz priču, zato i kažem, pustite spot i pesma, ona sve govori, svi su se smrznuli, su čuli to. Tako da, to je poenta umetnosti. Ja mislim da smo već izazvali reakcije i samim čitanjem ovog početka, zapravo teksta sa početka spota. Mi smo najavili da će nam se priključiti danas i Željka Košutić, psihijatar. Ona će nam se sad pridružiti da nastavimo razgovor u studiju. Izvolite, da, slobodno. Stižete. Dobar dan. Malo gužva u Beogradu. Gužva. Mi smo gledali na našim Naksi kamerama, znamo da je gužva. Smestite se, dobro nam došli. Dobar dan. Dobar dan i dobro nam došli. Odmah da počnemo s vama, s obzirom da smo očekali. Može, naravno. Ljubo, izvolite ti. Hoću, evo, nikakav problem. Navodno, statistika kaže da svakih 40 sekundi na ovoj planeti neko oduzme sebi život. Šta su glavni razlozi za odluku na takav čin? Da, statistika, kad tako kaže, to je vrlo zabrinjavajuće. I podaci koje imamo također je da godišnje 1 milion ljudi sebi oduzme život, a 20 do 30 miliona ljudi pokuša sebi da oduzme život. Verovatno, realni podaci su i veći, međutim, to je ono što dođe na nas i što mi znamo. Šta je razlog? Obično je pokušaj samoubistvo, povređivanje sebe je u stvari beg od bespomoćnosti i od velike patnje, psihičke patnje koja je nepodnošljiva za osobu koja je osjeća, od bezizlaznosti života i ona nam negde, ljudima koji to pokušaju, to im donosi neki olakšanje, odnosno beg u određenu iluziju spokojstva. Mi smo dosta pričali zapravo na početku o tome kako videti neki simptom. Šta je ono što treba da nam ukaže da vidimo da nekom nije u redu, da mu pomognemo, da pružimo tu ruku, da porazgovaramo, da mu kažemo koji broj telefona može da okrene. Šta su zapravo određeni neki simptomi i neka ponašanja koja mogu da nam govore da neko nije dobro? Ono što je bitno je da obratimo pažnju na ponašanje naših bližih. To je negde, to ponašanje je drugačije od uobičajenog. Vrlo često se smatra da je neko depresivan i da je to isključivi razlog za pokušaj samoubistva. Kada kažemo depresije, mi zamišljamo neku osobu koja leži, ne ustaje iz kreveta i ne funkcioniše. Međutim, u različitim životnim periodima i zavisnosti od strukture ličnosti javljaju se simptomi depresivnosti. Izvinite, i funkcionalnu depresiju o kojoj se ne priča dovoljno. Tako je. Posebno kod mladih ljudi depresivnost se ne mora manifestiti tužnim raspoloženjem. Može biti agresija, svadljivost,
pad školskog uspeha, povlačenje sebe, promjena u apetitu, nespavanje. Znači, bilo koja promjena ponašanja koja odstupa od uobičajenog negde može biti signal za reakciju. Uz to, kod određenih mentalnih poremećaja, depresivnosti, šizofrenije, drugih psihotičnih poremećaja, također kod zloupotrebe alkohola i supstanci, kod određenih struktura ličnosti i ako im se desi neki stresni događaj i ta osoba, ono što sam na početku rekla, znači to je jedna bol unutrašnja koja je nepodnošljiva i ona tog trenutka samo želi da to prestane i da joj bude bolje. Nama je Nataša napomenula da je zapravo 10 godina radila na ovoj pesmi, pa je bilo još 10 godina dok nije izbacila ovu pesmu, ali da je bilo jako važno da prenese poruku jer je muzika nešto što stiže do svakog od nas. Koliko je važno zapravo da ljudi koji se bave raznim umetnostima pa muzikom na prvom mestu brinu o tome šta će biti u njihovim tekstovima, da razmišljaju o ovim problemima? Pa to je jako bitno jer u svakom slučaju uticaj medija je velik i ljudi koji su javne ličnosti je velik. S druge strane, postoji jedan fenomen koji se zove Werterov fenomen. Goethe je napisao knjigu Jad i mladog Wertera i u to vreme glavni junak je izvršio samoubistvo zbog nesrećne ljubavi. Ta knjiga je bila vrlo popularna u to vreme i u tom periodu je bila bukvalna epidemija i talasi samoubistava. Zašto? Zato što su mladi ljudi vrlo često poistovećuju sa junacima knjiga, danas javnim ličnostima, zvezdama sa Facebooka, Instagrama. I naprosto oni sami kada imaju slične probleme rešavaju ih na taj način ili to bude idol i oni žele da i oni postanu na taj način popularni ili nešto drugo. Tako da je jako bitno i javne ličnosti u svakom slučaju mogu mnogo pomoći na prevenciji suicida i takvog ponašanja. Pričali smo sa Natošom malo pre nego što ćete doći o psihoterapiji. I koliko je zapravo psihoterapija danas i dalje tabu tema u Srbiji? Pa mislim da sve više ljudi prihvataju psihoterapiju i da je sve manje tabu tema. Posebno mlađi ljudi, mislim da vrlo su spremni da razgovaraju o svojim problemima, da traže pomoć, ljudi pričaju da idu na psihoterapiju. Tako da mislim da negde ta tabu tema prestaje da bude tabu tema i da ljudi sve više su spremni da traže pomoć. Mislim da je posebno i taj ubrzan stil života ono što čini da ljudi je potrebno neko da ih sasluša. Mislim da je to nekako osnovna stvar bez obzira o kom se terapijskom pravcu radi. Jer je život ubrzan. Vrlo često ljudi u svakodnevnom govoru nekome kažete e, mene boli glava, te neko kaže e, i mene, a znaš, juče me bolila, prekjuče i tako. Niko vas ne sluša. Sad smo to pričali, da. Kako si, ali stvarno kako si. Tako da, negde terapeut vas sluša i nema osude, što je jako bitno. I to je nekako najbitnija stvar što neko može da dobije od psihoterapije. Zašto dolazimo u tu situaciju da zapravo kada pitamo nekoga, Ljubo, kako si, i ne saslužamo ga, nego odmah imamo to ja? E, i meni je loše. Boli me glava, i mene boli glava. Zašto dolazimo do toga? Pa zato što je sve brzo i ubrzano se živi i ljudi nemaju vremena da pričaju, da sede, da ispijaju kafe i da pričaju o svojim problemima, da slušaju jedni drugi. I to onda nekako, baš zbog toga, u takvim situacijama kada postoji sumnja da neko nama blizak ima neki mentalni poremećaj, depresiju, da postoji rizik suicida, je bitno čuti toga nekoga. Verovatno on neće kaže, znaš, ja hoću da se ubijem ili razmišljam o crnim mislima ili imam potrebu da se samo povređujem. Šta je ono što izgovori osoba? Pa, u svakom slučaju traži pomoć ili negde kaže da se loše osjeća. I negde je bitno čuti i prepoznati. Jer mi svi prepoznamo kada je neko nama blizak, nije dobro. Samo ako dovoljno obratimo pažnju. Ja bih sad pitao obe, mi smo već otvorili temu, ali koliko suicid ostavlja posljedice i po mentalno zdravlje ljudi koji ostaju bez svojih voljenih? Evo konkretno ću da te pitam kako si uspela da prebrodiš gubitak brata? To
To je, mislim, trauma za mene i za moju porodicu, moje prijatelje i čitavo okruženje razgovorom. Ja sam puno pričala o tome. Mislim, nažalost, ja sam bila ta koja je ga i pronašla i ta koja je javila roditeljima da on više nije živ. I jeste, to je ogromna trauma. I ono što bih ja rekla je, kao što poštujemo život, tako mislim da treba da ispoštujemo i gubitak i smrt i da treba da damo sebi prostora da budemo tužni. Da ispoštujemo taj period otupljenja. Ja sam, eto, mogu da kažem da je to period kada vi želite da život stane, da ne postoji ništa, da jednostavno ne možete da se vratite u stari tok. Ja sam, pošto sam vrlo temperamentna, energična, odmah uskočila u život i u muziku i tako, i posle me to dočekalo posle godinu dana, onako sam sa zdravljem, i sa, nešto sam završila sa kičmom. Kičma mi je ono, bila sam bukvalno na rehabilitaciji, ali to je isto životna bol koja me dočekala na taj način. Ali definitivno ja sam otišla onda kod psihologa posle mjesec dana i radila sam dosta na tome i shvatila sam da je to važno i da treba da se oslonim na sebe i naravno na svoje prijatelje i na svoju porodicu. I ono što sam i malo pre govorila, jako je važno to okruženje. Moja porodica je ostala porodica nakon toga. Moji roditelji su dobro, ja sam dobro danas, bavim se poslom koji volim i posvetila sam se onome što volim. To me je dosta odredilo i nemam kompromisa što se tiče toga. U smislu, jako mi je jasno šta me čini srećnom, šta ne. Isto tako, veliki uticaj to na celo društvo, na celu familiju koja je okolo, koja možda nije razgovarala o tome, ali treba da se priča jer onda se čovjek rastereti. Zato nam je dat taj dar da možemo da pričamo i da jedne druge zagrlimo. Ne moramo ni da pričamo. Možemo samo zagrliti. Ako neko nije dobro, ispod ćebe, taj ući ću s njim pod ćebe. Pa ću. Znači, mislim da je to neka moja poruka, da sami sebi ispoštujemo i da shvatimo da smo krhki, osetljivi i da je to lepota naših bića. I možda je to najbolja poruka za kraj. Doktorka? Ono što ste vi već rekli jeste da poštujemo osjećanja druge osobe, jer nekada ne možemo da pričamo i ne možemo da nađemo prave reči, ali je bitno da nekoga čujemo, razumemo i poštujemo to što osjeća. I onda ta osoba će shvatiti da smo mi negde tu za njega. To je negde najbitnije. Probudi me, zovi me. Probudi me, zovi me. Hvala vam puno na današnjem razgovoru.